Dobro večer. Gledate novogodišnju emisiju Ritmu nedelje. Želimo vam prijatno i lepo veče. Vreme je da sumiramo 2022. godinu i po mom, evo, skromnom mišljenju, ono što je obeležilo proteklu godinu je da je zdravstveni centar izašao iz COVID sistema, ali i da je Užice proglašeno za prestonicu kulture za 2024. godinu. O godini na izmaku i planovima i očekivanjima u predstojećoj godini pričam sa prvom ženom grada Užica, doktorkom Jelenom Raković-Radivojević. Dobro večer. Dobrodošla. Bolje vas našla. Naravno, te želje za 2023. godinu ostavit ću na kraju emisije. Volala bih, kao što sam rekla u nastavku, da se osvrnemo na 2022. ali želim samo vaše mišljenje. Jesam li u pravu kada sam rekla da su ovo dve stvari koje su negde ostavile najjači utisak? Evo, na mene, a pretpostavljam i na građane Užica. Da, kao što znate i kao što naši sugrađani znaju, zaista je bila jedna velika borba sa COVID-19. U prethodne dve godine situacija se stabilizovala i to je veoma važno i bitno za zdravlje naših sugrađana i svi smo onako malo odahnuli. Da, i prestonica kulture, grad prestonica kulture za 2024. godinu nas je jako obradovala. I mislim da ne samo to, bilo je još značajnih i važnih projekata u gradu, ali evo da kažemo da su to neke dve važne stvari koje su nas ovako sve zajedno obradovali. Da, i negde su stavile taj panč, što bi rekli, na 2022. Ajmo na početku da navedemo infrastrukturne projekte koje su značajni za Užice, a koji će se realizovati u ovom, da kažem, narednom periodu. U toku 2022. godine smo krenuli sa realizacijom velikih i važnih projekata. I neke od većine, u stvari, od tih projekata smo uspeli da završimo, a neke ćemo nastaviti da radimo i u toku 2023. godine. Pa evo, krenut ću redom. Dugogodišnji, odnosno mogu da kažem slobodno višegodišnji, višedecenijski problem klizišta u ulici Svetozara Markovića, projekat na koji su građani i Koštice čekali godinama unazad, je konačno rešen i evo završavaju se radovi, sanirano je klizište u ulici Svetozara Markovića zahvaljujući sredstvima koje smo dobili od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u iznosu od 110 miliona dinara. I osim toga, tu smo i asfaltirali ulicu Svetozara Markovića. Kada se okrenemo ovako malo unazad, onda slobodno mogu da kažem na što smo svi ponosni je da smo posle dugo vremena rešili veliki problem vodosnabdevanja građana Sevojna. U gradskoj opštini Sevojno je zahvaljujući sredstvima, jel tako, grada i javno-komunalnog preduzeća Vodovod, rekonstruisana vodovodna mreža, odnosno postavljen je novi čelični magistralni cevovod i vreda negde oko 80 miliona dinara, a osim toga smo uspjeli da, zahvaljujući javnom preduzeću Putevi, i asfaltiramo čitavu tu deonicu, tako da smo taj problem građanima Sevojna rešili i konačno više neće biti problem u vodosnabdevanju, odnosno nećemo više imati pucanje tih cevi i zamenu, i naravno da u toku naredne godine nastavljamo i dalje sa izgradnjom vodovodne mreže i tačno znamo koji su to lokaliteti, koji su nam to prioriteti, a to je pre svega Beogradska ulica, da moramo rekonstruisati, jel tako, taj vodovod i tu rešiti problem koji opet postoji već, jel tako, godinama unazad. Ali moram da se osvrnem i na to da 2022. godina je godina bila posvećena i rekonstrukciji, odnosno energetskoj sanaciji objekata osnovnih škola i vrtića, da smo zahvaljujući Ministarstvu rudarstva i energetike u iznosu od 1,6 miliona evra uspeli da rekonstruišemo tri osnovne škole, odnosno školu u Krvavcima, osnovnu školu Nada Matić, školu u Karanu, kao i vrtić Poletarac.
da smo, zahvaljujući evropskim donatorima, odnosno donatorima iz Evropske unije preko programa EUPRO Plus, krenuli u izgradnju, odnosno adaptaciju i dogradnju prvog seoskog vrtića u Karanu, a da smo mislili i da dalje mislimo na zdravlje naših sugrađana, je i projekat adaptacije i energetske sanacije antituberkuloznog dispanzera. To su dva ogromna projekta koje se realizuju u našem gradu, radovi su u toku i jedini smo grad, moram da se pohvalim, u Srbiji koji je od evropskih donatora, odnosno preko ovog programa EUPRO Plus, dobio u stvari ova dva projekta. Svim toga, mi smo posebnu pažnju poklonili u godini, da kažem, koja je iza nas i na vrtiće, tako da smo u vrtiću Poletarac postavili taj gasni generator, odnosno vrtić je prešao sa kotlarnice koja je bila na pelet, sada na gas, a to smo uradili isto i sa gasnu kotlarnicu smo postavili u centru za majku i dete, kao i u sportskoj hali, jel tako, u velikom parku. Rekonstruisali smo sobstvenim sredstvima iz budžeta grada Užica, školu u gostinici koja sada sasvim izgleda drugačije. Rekonstruisana je i fasada na osnovnoj školi Dušan Jerković, ali moram da vam kažem da je potpisan i ugovor za energetsku sanaciju i rekonstrukciju najstarije osnovne škole u našem gradu, Kralja Petra II. Vrednost tog projekta je 56 miliona dinara, grad je izdvojio 30 miliona dinara, potpisali smo ugovor sa Ministarstvom rudarstva i energetike koje je izdvojilo 26 miliona dinara i u toku sledeće godine, znači krenuće radovi na rekonstrukciji ove škole. Naravno da smo puno ulagali i u putnu infrastrukturu, da smo u 2022. godini u seoskim mesnim zajednicama asfaltirali negde između 50 i 60 km puteva. Rekonstruisali smo i ulice u samom gradu, i Zlatarsku, i Solunsku, i potpuno rekonstruisana ulica, i ulica Ive Andrića, i Kondinu, i malo pred sam navela ulicu Svetozara Markovića, i nastavit ćemo sa i u toku 2023. godine, da ulažemo kako i u komunalnu, tako naravno i u putnu infrastrukturu. Moram da vam kažem da su privedeni radovi i na treće faze, na zelenoj pijaci, to je znači nadkrivanje zelene pijace, koja je završena i evo vi danas su stigle i tezge i mi očekujemo da za 15 dana će biti puštena u radi zelena pijaca. To je projekat koji je finansiran opet iz budžeta grada Užica i naravno sredstvima Bioktoša, vrednost projekta je nekde oko 82 miliona dinara i imat ćemo jednu zaista modernu i lepu ovaj pijacu već u novoj 2023. godini. Sem toga, ono što je veliki problem, jel tako, i to su svesni svi naši sugrađani i sa tim se borimo godinama unazad, to je kvalitet vazduha u našem gradu i sve mere koje i kratkoročne i dugoročne sprovodimo upravo iz razloga da kvalitet vazduha bude, jel tako, što bolje, pa smo i u 2022. godini, a i u 2023. godini predvideli značajne sredstva iz budžeta grada koje ćemo izdvojiti za mere energetske sanacije, odnosno subvencionisat ćemo i dalje nabavku kotlova na pelet i na gas. Naši sugrađani će moći da rekonstruišu i spoljašnju fasadu i da se nabave i dalje kao i ove godine solarni paneli i solarni kolektori. Od ove godine smo uveli još jednu meru, a to da smo najugroženijim našim porodicama u gradu podelili 45 šporetana drva sa tim eko dizajnom koji mnogo manje zagađuju, jel tako, spoljašnju sredinu. Znači sve neke aktivnosti koje ćemo i u 2023. godini nastaviti se upravo odnose na
očuvanje, jel tako, zdravlja naših sugrađana, brinemo o njihovom zdravlju i to jeste jedan od naših prioriteta. I naravno nastavljamo i u 2023. godini i sa daljom rekonstrukcijom i sanacijom i školskih objekata i vrtića. Radit ćemo i na ambijentalnom uređenju grada. U svakom slučaju, ja bih rekla, jedna godina koja je iza nas, koja je bila puna izazova, ali radilo se puno u gradu, većina projekata je realizovana. I bez obzira koliko je godina bila teška, dešavale su nam se tu neke nepredviđene stvari, stvari koje nismo očekivali, niko nije očekivao ni rat u Ukrajini, ni energetsku krizu, ali evo, izborili smo se nekako. Ja uvek kažem, uvek treba da gledamo napred, da idemo napred i svi mi koji smo tu u gradskom rukovodstvu pre svega treba da se borimo da svaki građanin Užica živi što bolje. Tako je. Jeste li zadovoljni tim rokovima? Da li su ispoštovani rokovi koje ste negde zacrtali kada krenete da realizujete određeni projekat? Znate kako, ja moram da budem iskrena, neki projekti i su kasnili, ali tako, imamo problem pre svega sa izvođačima radova, a njihov je problem što je u tim firmama u stvari manjak radnika i onda se nekako, kako mi to kažemo, probiju ti rokovi, odnosno ne poštuje se dinamika radova i to onda stvara neku napetost i neko nezadovoljstvo među našim sugrađanima, ali ja mislim da uz jedno strpljenje, jel tako, i uz to da ćemo to sve završiti kao što smo, jel tako, i završili, eto, molim sugrađane da imaju malo, jel tako, strpljenja i da mi to ipak sve na kraju završimo. Znate, kada nešto nije završeno i nije bilo realizovano 40 godina ili 50 godina, pa sada mi kasnimo mesec dana ili dva meseca ili tri meseca, ja mislim da je to mnogo manja šteta nego da uopšte taj projekat nije bio ni realizovan. Da li je to jedan od problema sa kojima se recimo susrećete? Koji su to problemi i u kojoj oblasti tokom ove protekle godine bili onako najzastupljeniji kada ste nešto radili? Znate kako, uvek imamo neke tekuće probleme, imamo i neke probleme koje su nasleđeni, upravo problemi o kojima sam malo pričala sa izvođačima, jel tako, sa izvođačima. Dakle, i to je jedan od problema. To je neko, jel tako, probijanje tih, jel tako, rokova, ali ono što smatram da treba da posebno, jel tako, naglasim, mislim da svi ti problemi, kada ih čovek sagleda i sagledava, jel tako, sa svih strana, odnosno iz svih uglova, su problemi koji se mogu rešavati. Sve probleme, ukoliko ih sistemski rešimo, onda nećemo imati kasnije, jel tako, problema, kada konkretno mislim, jel tako, na realizaciju svakog projekta. I rešavaju se u hodu, pretpostavljam. Tako je. Naravno da postoje tu neki problemi koji su nasleđeni, koji mi usput rešavamo, ali to je deo života, to je deo posla i to je... Uvek ih ima i bit će ih, je li baš tako? Ajmo da pričamo o onome što naše gledalce posebno interesuje. Koliko se ove godine izdvajalo za roditeljstvo, za socijalne kategorije? To je negde onako osetljiva tema, pretpostavljam, u vašem kabinetu. Da. Pa, mi svake godine, kako smo, jel tako, došli, smo, kao što sam i rekla, malo pre zacrtali neke svoje prioritete i imamo neke svoje ciljeve, pa kao što, jel tako, vodimo brigu i treba i to ćemo nastaviti dalje, da vodimo brigu o zdravlju naših sugrađana i koliko su nam važna deca i koliko, jel tako, mislimo na naše mališane u gradu. Tako isto se bavimo i merama koje sprovodimo, jel tako, i koje su nam deo, jel tako, jedan od delova, jel tako, neke naše, da kažem, lokalne politike i pokušavamo da iz godine u godine, od 2020. od kako smo ovde, da upravo uvek donesemo neku novu meru, da pomognemo u tu sferi, jel tako, socijalne politike, pa evo, samo ću
ću vam nabrojati nekoliko tih mera. Već prve godine, jel tako, kada smo došli, odlučili smo se da svakoj novorođenoj bebi u našem gradu izdvojimo, jel tako, određena sredstva i svake godine se povećava i pozicija za porodilje, za majke i naravno za nezaposlene porodilje. Od prošle godine je uvedena i mera da treće dete u ovoj porodici i svako naredno ima besplatan boravak u vrtiću. Znači, sve te pozicije koje se odnose na socijalna izdvajanja su iz godine u godinu se povećavaju. Ove godine smo povećali i stipendije, tako, povećali smo i stipendije za đačke stipendije i studentske stipendije. I to je jedna posebna oblast. Vi dobro znate da od strane države, odnosno sa nacionalnog nivoa, se sprovode sve te mere i da država je tako daje posebnu podršku, ali i mi na lokalu se trudimo da damo je tako svoj maksimalan doprinos, rukovodeći se opet i svim ostalim pozicijama koje imamo u gradskom budžetu, ali mislim da iz godine u godinu, evo i za 2023. godinu smo planirali još veće izdvajanja u sferi socijalne politike. Dobro, to je lepa vest. Sad, kako ste već pomenuli infrastrukturne projekte i ono što je započeto, dobar deo svih tih projekata zavisi od rada javnih preduzeća. Volela bih da nam kažete kako ste vi zadovoljni radom javnih preduzeća i s obzirom na to da je kriza u čitavom svetu uzela maha, pa eto i kod nas se uvek reflektuje, da li će doći do povećanja cena određenih usluga kada su javna preduzeća u pitanju? Javna preduzeća pre svega treba da budu servis našim građanima i ja mislim da tu svoju funkciju oni i obavljaju, ali u pojedinim situacijama, upravo ste sada rekli, u nekim vanrednim situacijama dešavaju se neke neplanirane stvari koje mi nismo ni očekivali, ali moramo se prilagoditi uslovima i da javna preduzeća na najefikasniji način, jel tako, funkcionišu. A evo, u februaru 2022. godine dočekao nas je, nažalost, rat, jel tako, u Ukrajini. To je dovelo do makroekonomskih dešavanja na nivou čitavog sveta, jel tako, ne samo kod nas i u našoj državi. Došlo je do jedne energetske krize i svakako da je država pravovremenim merama odreagovala, ali mi smo morali na lokalu doneti, jel tako, niz mera koje nekada našim sugrađanima i nisu popularne, ali da bi preduzeće javno funkcionisala i da bi upravo bila servis građanima, morali smo da pribegnemo i tome, jel tako, da povećamo jednog trenutka cenu toplotne energije, jel tako, znači došlo do povećanja cene grejanja, ali opet kada uporedimo sve te cene, jel tako, u našem najbližem okruženju, u gradovima koji su poput grada Užica, znači sigurno su da je ta cena mnogo niža nego i u Kraljevu, i u Čačku, i u Kragujevcu. Ali da bi preduzeće, jel tako, bilo likvidno, da bi svakog trenutka mogli izaći na teren, da bi svaki kvar otklonili na vreme, mi u jednom trenutku smo morali doneti tu jednu nepopularnu odluku. Generalno sam zadovoljna sa radom javnih preduzeća, ali ja imam uvek taj stav da li javna preduzeća, jel tako, rade onako kako treba, je odgovor naših sugrađana. Ukoliko su naši sugrađani, jel tako, zadovoljni, i ako oni imaju što manje primjedbi i ako su oni zadovoljni, onda znači da je rad javno-komunalnih preduzeća dobar. U prethodnih godinu dana ja sam imala i imam i dalje malo primjedbi na rad javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, jer sam ja neko koji je vrlo često na terenu i ne samo u gradu, nego i po seoskim mesnim zajednicama. I ono što smatram da treba malo
malo da promenimo, to je pre svega neka efikasnost i da kontejneri, jel tako, se prazne. To je ono na što se građani žale, evo ja sam neko koji je njihov predstavnik. Tako je, da se kontejneri prazne na vreme. Češće. Tako da budu češće, ali znate, sa druge strane, ne pravdam se ja sada, niti ja branim javno komunalno preduzeće Bioptoš, moram da vam kažem da mi imamo taj problem i broja radnika u samim javnim preduzećima. Pa ima šansa da se zaposle radnici? Još uvek postoji, da vam kažem, odluka, znači da je zabrana zapošljavanja. Što je poražavajuće za određena javna preduzeća? U ovim okolnostima nama su u stvari odrešene ruke u situaciji da jedino kada neko, jel tako, ode u penziju ili ode na njegovo mesto, jel tako, ili na neko duže bolovanje, mi onda možemo primiti. Međutim, evo, moram da se pohvalim da smo u poslednje 2 meseca dobili odobrenje od Komisije Vlade Republike Srbije za prijem 15 radnika u javno-komunalno preduzeće, pa ćemo evo u toku, na početku već 2023. godine zaposliti od te ljude, jel tako, u stalni radni odnos, i ja sam sigurna da će se efekti svega toga videti u našem gradu i da ćemo imati manje primetbi, jel tako, na rad naših javno-komunalnih preduzeća. Tako je, volimo i navikli smo nekako da nam grad bude čist, nije veliki, može da se servisira kako treba. Nameće se pitanje i grejne sezone. Jeste da su nam temperature visoke, ali jutra su hladna, prosto zima je kalendarski. Je li nema razloga za brigu? Da li će biti dovoljno energenata do kraja ove grejne sezone? Znate da, moram da vam kažem, ja se uvijek brinem. Ja nikada ne mogu da... Ne možemo sa sigurnošću da kažem. Tako je, znači nisam... Hoću da kažem da naši sugrađani ne treba zaista da brinu da energenata ima dovoljno, da će grejanje biti tokom čitave zimske, jel tako, sezone, i nema nekih novih najava, jel tako, poskupljenja, ali isto tako moram da kažem, ni mi sami u ovom trenutku ne znamo kako će dalje ići situacija što se tiče energenata, kako će ići dalje razvoj situacije, jel tako, i u Ukrajini. To je opet na globalnom nivou. I to je nešto, jel tako, na globalnom nivou, ali ja mislim da će kako i država, tako i mi se prilagoditi tim uslovima i da neće biti apsolutno nekih većih problema. Da, ajmo sa optimizmom da uđemo u 2023. Da li ste zadovoljni ponudom i realizacijom programa iz oblasti kulture, turizma, sporta? Pa, bila je, jel tako, pandemija COVID-a 19, 2 godine, i naše ustanove kulture, ja moram da kažem, su se ipak uspjele izboriti, iako je, kao što i sami znate, da i njihov program i svi njihovi planovi koji su oni imali za 2022. i 2021. godinu zbog trenutne epidemiološke situacije su bili u nekim okvirima ograničenja, ali su oni ipak uspjeli da sve one kulturne manifestacije, sve važne događaje realizuju u našem gradu, i zahvaljujući upravo njihovom dobrom radu i jednom dobrom stručnom timu ljudi, jednom timskom radu, mi smo zahvaljujući upravo i tim zaposlenim u ustanovama kulture uspeli da konkurišemo u Ministarstvo kulture za ovaj projekat Prestonica kulture grad Užice 2024. godine, i evo, uspeli smo upravo zahvaljujući tome što smo imali šta kao grad, jel tako, da ponudimo, da jedan lep program i osmislimo i da napravimo, i sve se zasnovalo na tome da smo krenuli od toga da nam je u osnovi, jel tako, tog našeg projekta bila hidrocentrala pod gradom, i onda su se granule, jel tako, sve ostale turističke, jel tako, lokaliteti, manifestacije koje su nazad godinama, i Licidersko, jel tako, srce, i međunarodni pozorišni festival, jel tako, bez prevoda,
Grad Užice je zaista grad koji treba da u narednom periodu, pitali ste me o turizmu, treba da pokloni, sigurno sam, malo više pažnje svim tim našim turističkim lokalitetima. Bili smo opet malo ograničeni, jel tako, opet kažem zbog pandemije, ali sam sigurna da će 2023. i 2024. godina doneti pravu promociju i da ćemo promovisati to na onaj način svim ljudima koji dođu, i posetiocima i turistima u naš grad, da vide, jer zaista imaju šta da u gradu Užice vide. I stari grad koji smo rekonstruisali i ogromno sredstva uložili i prošle godine, znači i ove godine, i hidrocentral pod gradom, puštenju u funkciju i neolitsko naselje, Neolife. Tu je naravno i naša Potpećka, jel tako, pećina, tu je Zlakusa, tu je keramika profesorke Sofije Bonadžić. To su sve neke stvari koje ja smatram da pre svega turistička organizacija Užica treba u 2023. i 2024. godini, što oni jesu predvideli, jel tako, svojim planom i programom, da na još bolji i najlepši način promovišu i da jednostavno privučemo... Marketing je jako važan. Tako, da privučemo, jel tako, ljude sa strane, jer imamo šta evo, pokazati. Videli smo čak i za stare grade urađena jedna web prezentacija. Jeste. Da bukvalno virtualno možemo da idemo iz epohe u epohu. Da, da, grad Užice je pomogao Akademiji strukovnih studija Zapadna Srbija da realizuju ovaj taj projekat i ponosni smo na taj projekat i evo oni su... I to je jedan vid marketinškog predstavljanja. Baš tako, oni su pre nekoliko dana i predstavili taj svoj projekat, a bit će još takvih... Dakle, ono što možda nedostaje u ovom trenutku je upravo taj marketing. Ovo je jedan biser Zapadne Srbije, ovaj grad, možemo tako da kažem. Slažem se sa vama, grad na Đetinji ima mnogo toga da ponudi i ja kažem uvijek radnicima, odnosno zaposlenim u turističkoj organizaciji, jel' tako, Užica, da uvijek može bolje, uvijek treba naći način, motivisati, jel' tako, ljude, prezentovati sve to što imamo, jer... Ovo je vizualno doba, prosto moramo tako da se ponašamo. Tako je, baš tako. Jeste. Imamo toliko ostavljeno... U legat nam je ostavljeno dosta toga. Tako je, i grad smo bogati prošlosti, i kulture, i istorije, a sada je na nama da to malo samo obogatimo, na neki svoj specifičan način i da to predstavimo i onda... Adekvatno. Smo, jel tako, upravo to što ste i rekli. Sport, šta se dešava sa sportom? Evo, dodeljena su bio izbor za sportistu godine 2022. u Gradskom kulturnom centru pre par dana i onda kada vidite, a evo imala sam prilike tome da prisustvujem kada su išli na ponovu slajdovi svih tih uspešnih mladih ljudi, onda kažete da zaista Užice je poznato po sportu, ali s te strane nismo marketinški to dobro odradili. Evo, to je negde moja sugestija. Da. Jer toliko mladih ljudi ima i odbojkaša i evo, dobili smo dečka koji je bronzu osvojio, jel tako? Laza. Dakle, treći je u svetu, iz jednog ovako malog grada gde se, ja uvijek to kažem, igra bilijar i u Americi, u Engleskoj, svuda, mi dobijemo nekoga ko je treći u svetu, u juniorskom prvenstvu, jel tako? Koliko će za sport ove godine da bude izdvajano? Ja sam čula da su sredstva sve veće i veće iz godine u godinu. Jesu, jesu. Evo, ove godine na poziciji sporta u gradskom budžetu je 90 miliona, tako da ćemo sportskim klubovima podeliti odmah posle nove godine ta sredstva. I ja se sa vama delimično slažem u toj konstataciji da smo mi grad sportista i grad koji su sportisti u vremenu koji za nas promovisali i van granica, jel tako, naše države. Pa sjetite se samo i Radomira Antića i fudbalera Vidića i danas mi imamo i košarkaški klub Slobodu, jel tako, i naše bojkašice jedinstva koje postižu sjajne rezultate. Tu je i fudbalski klub Sloboda. Imamo i pojedinačne sportove koje su sjajne. Evo, vidjeli ste, evo, sad Lidiju Trnčić, na primjer, koja je isto... Pa Oliveru Jeftić, pa... Ja se uvijek bojim da nekoga ne izostavim. Ja, da, sad i ja se
prisjećam, pa naravno, evo i bronzana medalja Lazara Kostić je osvojio. Treba naći na pravi način da upravo ne, i ti njihovi, jel tako, da kažem i treneri, i sportski radnici, pa i sportski novinari, jel tako, da napravi jednu lijepu priču i sa gradom i da te sve naše ljude, odnosno i našu djecu... Mislite da smo skromni malo u tome? Ja mislim da jesmo. Dobro, skromnost prosto ne volimo, jeste... ne volimo da se eksponiramo jeste, na taj način, a trebalo bi. Skromnost jeste ljudska vrlina. Naravno, u nekim situacijama nije dobra. Tako je, ali mislim da ovdje ima stvarno prostora da svi sportisti budu još, da kažem, i ispoštovaniji i od naših sugrađana i od grada, jer oni to zaista i zaslužuju. Postižu, jel tako, rezultate, ali... Ne možemo se, kako da vam kažem, samo mi iz grada baviti njima i sportski radnici moraju deo sebe, jel tako, deo posla oko toga preuzeti. Najvećim delom. Tako je. I onda da jednostavno, kao što ćemo biti, jel tako, predstavnica kulture 2024. Možemo biti i predstavnica sporta. Tako je. Nije isključeno. I tako je, ali da vam kažem, evo, nosi igre su 2024. Tako je, to sam baš htjela da pomenem. 2024. Dakle, iste godine kada je... Tako, pa onda, evo, znači, grad će da pomogne. Rekonstruisat ćemo, daćemo određena sredstva i za atletsku stazu i za sve što bude trebalo. Treba da zaista budemo dobri domaćini Mosi i igara. Ja se nadam da ćemo to biti, ali hajde da onda svi, koliko god ko može sa svoje strane pomogne, da zaista te Mosi igre prođu onako u najboljem i najljepšem svetu. Nadamo se da će ljudi dobre volje i ljudi koji imaju, što bi ja rekla, višak novca, pomoći celu ovu priču, jer i do nas je koji živimo u ovom gradu. Tako je. Mislim, ja se malo... distanciramo od nekih stvari. Kao kada radite na poslu pa kažete ja sam samo zadužen za to. Ne, moramo malo šire da gledamo. Da bismo mogli da svi učestvujemo u tome da grad dobije epitet onakav kakav je imao, kakav mu pripada, je li tako? O čemu posebno vodite računa obavljajući ovu odgovornu funkciju? Pa ja bih rekla da vodim računa o svakom našem sugrađaninu, o svakom stanovniku grada Užica, koliko god vama to možda izgledalo iz vaše perspektive nestvarno, ali zaista se trudim da to tako bude i težim zaista koliko god to mogu zajedno sa svojim saradnicima da poboljšam kvalitet života, da izađem svakome, jel tako, u susret, da pomognem. Nema nikakvih razlika što se mene lično tiče između bilo koga, od naših sugrađana ko dođe, koji zatraži neku pomoć, tu sam da pomognem i mislim da se to osjeća da u ovom novom, ja da kažem, novom starom, jel, rukovodstvu, je jedna takva klima da prosto smo tu uvek na, da kažem, tu da pomognemo našim sugrađanima. Znate, nekada ne možete vi u svakoj situaciji pomoći, ali nekada i taj razgovor i ta lepa reč i jednostavno odgovor i pravi, realan, objektivan, istinit odgovor koji dobiju sugrađani od nas je... Dakle, vrsta empatije postoji. Tako je. Tako. Je važan i jednostavno, ako tog trenutka se ne može rešiti taj njihov problem, postoji vreme, postoji trenutak kada će doći i to da se reši. U svakom slučaju, mislim da se čitavo gradsko rukovodstvo trudi da bude svakog trenutka dostupno svim sugrađanima. Ja bih voljela da se vratimo, pošto znam da i želim gledaocima da kažem da vi posle 12 sati obilazite, jel tako, i vatrogasce, i bolnice, i bolnicu i ostalo, zdravstveni centar, tačnije, da nemate baš puno vremena, ali u svakom slučaju hvala vam što ste večeras došli. Voljela bih, kad sam već pomenula zdravstveni centar, da kažemo gledalcima, to je pa jedan od najznačajnijih, ako ne i najznačajniji projekat. Dakle, rekonstrukcija zdravstvenog centra i obilaznica oko Užica. Time bi se dosta stvari
rešilo. Sa čim sada raspolažete, što se novca tiče, i kakve su informacije, da li ćete uspeti da započnete taj projekat onda kada ste vi, eto, dali neki datum za započinjenje? Ovako ću vam reći, znači, obilaznica oko Užica se radi. Mi smo potpisali, jel tako, odnosno država je potpisala Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, komercijalni ugovor sa izvođačem radova i već su radovi gore u Volujcu, radi se kamp gde će biti smešteni izvođači, jel tako, radova. Pre nekoliko dana je bila javna rasprava vezano za urbanistički projekat koji je gotov, ali moram da i to vam kažem da urbanistički projekat koji je grad Užice ranije imao je morao sada da se uradi potpuno nov i morali smo sprovesti, odnosno država i Institut putevi, niz aktivnosti da bi uopšte taj projekat bio na videlu, da kažem, dana, odnosno sa ovim urbanističkim projektom koji je sada završen je deo prilaznih, odnosno deo pristupnih puteva na obilaznici sa strane Surduka. Po onoj dinamici koju mi očekujemo, a ona ide za sada dobro, mi prve radove, neke, da kažem, vidljive, a to kažu da i naši sugrađani od nas očekuju, a to su radovi na samom mostu koje će povezivati Zlatiborski magistralni put sa ovom stranom Surduka, se očekuju, znači, početkom sledeće godine, negde početkom marta meseca. Taj projekat je, kažem, potpuno iznova urađen, tako da umeđu vremenu, pošto je došlo i do erozije terena na mestu gde treba da bude izgrađen taj most, ovim novim urbanističkim projektom, sem tog velikog mosta, biće još predviđena izgradnja još 5 mostova i naravno izgradnja te saobraćajnice. Tako da sve ove neke aktivnosti koje su se činile našim sugrađanima da se ne radi, jel tako, oni su umeđu vremenu sve morale biti odrađene i kažem vam, čitav taj projekat obilaznice od trenutka kada je potpisan ugovor do danas po fazama se, znači, završava, ali ti prvi građevinski radovi na samom velikom mostu će biti, znači, od marta 2023. godine. To i jeste, jel tako, kapitalni, da kažem, istorijski projekat za grad Užice i ono što je veoma važno, vi dobro znate, malo pre smo pričali o tome koliko nam je bitno da kvalitet vazduha, jel tako, bude u našem gradu što bolje, uspećemo, jel tako, da na taj način i teretni saobraćaj izmestimo iz našeg grada, smanjit će se zagađenje vazduha koji nastaje kao posledica, jel tako, saobraćaj, ubrzat će se sam tog saobraćaja kroz grad i sa tim rešavamo, jel tako, taj deo. Osim toga, brže ćemo dolaziti do Bajine Bašte, nastavit će se sigurno i projekat tunela ispod Kadinjače. U svakom slučaju, ponosni smo na ovaj veliki projekat, ja slobodno opet kažem, istorijski projekat, i ja sam sigurna da će on od, znači, marta meseca, 36 meseci nakon toga biti i konačno završen, odnosno realizovan. Što se tiče velikog projekta, rekonstrukcije i dogradnje zdravstvenog centra, odnosno opšte bolnice Užice, prva faza projekta, odnosno projektno-tehničke dokumentacije koju inače je finansirao grad Užice u iznosu od 100 miliona dinara je završena. Pošto je umeđu vremenu dogovoreno da zdravstveni centar preraste u peti kliničko-bolnički centar, mi smo morali da uradimo još drugu fazu, jel tako, projektovanja, završava se i ta druga faza projektno-tehničke dokumentacije. Tako da se nadamo da u toku sledeće godine ćemo dobiti sve uslove, da ćemo dobiti građevinsku dozvolu, da ćemo krenuti i sa rekonstrukcijom zdravstvenog centra, odnosno opšte bolnice Užice. Ako biste me pitali sada,
Kada je to i u koje vreme, to vam u ovom trenutku ne mogu reći, ali će to biti sigurno sljedeća godina. Dakle, 2023. A kad kažem, tako je, ali kad vam kažem da vam ne mogu reći, ne mogu vam reći zbog nekih pravnih procedura i svih ostalih ne bismo da vam napravimo problem. Revizija dokumentacije i ostalo, ali znači to je 2023. Dobro. Godina. To nam je važno. E ovako, ajmo samo malo da pričamo negde, eto, pred kraj ove emisije o budžetu koji je znatno uvećan, to smo imali prilike da se informišemo i na sajtu grada i generalno u medijima. Za šta su najviše opredeljena sredstva i gde su negde uvećano u odnosu na prethodnu godinu? Klogo, rekli ste sport, kultura, sve ono što su te, ali pretpostavljam da će biti za građevinu, infrastrukturu, ono što je onako kapitalno i što ste pominjali tokom ove emisije. Jeste li zadovoljni, generalno uvek može više, ali da li ste zadovoljni ovom 2022. kako ste završili s obzirom na to da je budžet, jel tako, uvećan? Da, jako dugo smo planirali budžet za 2023. godinu. Prvi put ove godine smo malo, da kažem, na jedan transparentni način pravili nacrte, jel tako, budžeta. Pokušali smo da dobijemo predloge i naših sugrađana, tako da smo sproveli niz anketa. Želi smo da čujemo šta naši sugrađani žele da u 2023. godine bude, jel tako, urađeno u našem gradu i zaista smo pokušali, jel tako, da se rukovodimo sa svim tim stvarima koji su oni želeli, ali isto smo tako morali da budemo realni i objektivni, da ostavimo sredstva u budžetu i za projekte koje smo započeli i koje moramo da završimo, jel tako, u toku 2023. godine. Sve pozicije, pošto je budžet 4,5 milijardi za 2023. godinu, smo uvećali. Uvećali smo, znači, pozicije, odnosno izdvajanja i, kao što smo malo pre rekli, vezano za deo socijalnih davanja, predviđali smo veće sredstva i za komunalnu i za putnu infrastrukturu. Ostavili smo deo sredstava za projekte koje trebamo da realizujemo u toku sledeće godine, odnosno za projektno-tehničku dokumentaciju. Uvećali smo, jel tako, i budžet za sport. Ono što svake godine uvećavamo, to je svakako pozicija koja se odnosi na subvencije mera energetske efikasnosti, o kojima sam malo pre pričala. Odvojili smo sredstva i za rekonstrukciju i energetsku sanaciju objekata, škola i vrtića za sledeću godinu. Posebna pozicija za ambijentalno uređenje grada, jer smo mi u toku ove godine rekonstruisali stazu, jel tako, na gradskoj plaži. Uspeli smo da sredstvima ministarstva turizma proširimo i kapacitete konačišta. Uredili smo i park ispred gradskog kulturnog centra. I to je jedna pozicija koju smo isto uvećali za 2023. godinu. U svakom slučaju, pitali ste me da li sam zadovoljna. Budžet je jako dugo, nacrt budžeta jako dugo je planiran zbog objektivnih okolnosti svetskih, a da kažem i naših, i svega ovoga što nas prati, i energetska kriza i rat u Ukrajini. Morali smo da budemo realni, što ja zaista i smatram da jesmo, jer nam je takav i jeste budžet. Morali smo da budemo sa druge strane i oprezni, moramo da svakog trenutka budemo likvidni i mislim da će 2023. godina sa svim ovim pozicijama koje smo mi ostavili u budžetu, sa izdvajanjima kojima smo planirali, biti još uspešnija nego 2022. godina. Iskreno se nadamo. Evo, samo za kraj da pomenemo, upravo zbog blizine Zlatibora i svega što se dešava, obično prvog i
tokom, evo, nove godine nema nekih koncerata, negde je logično, vi imate takođe dobru saradnju, je li tako, sa Zlatiborom, ali drugog imamo koncert Dejana Petrovića i Big Benda i to je, evo, za pohvalu, Užičani su zaista zadovoljni, vaš zamenik je dao tu informaciju. Šta na kraju poželeti građanima, sugrađanima u 2023. Rekli ste im sve šta ih očekuje, ali pretpostavljam da imate neku, evo, poruku za njih za kraj emisije. Svim građanima Užica želim dobro zdravlje, puno sreće i uspeha na svim životnim poljima. Takođe i mi vama. Hvala. Ja uvek kažem to tako lekara, uvek prvo zdravlje, ali generalno to je stvarno, korona nas je negde naučila da prvo poželimo sebi zdravlje, je li tako? Hvala vam puno na gostovanju emisiji. Ja znam da imate vi obavez da nakon ponoći da obiđete sve ustanove i vidimo se u 2023. godini, da nam kažete dokle se stiglo sa ovim, o čemu smo pričali večeras. Svakako biće mi zadovoljstvo. Svako dobro u narednoj godini. Hvala. Gledali ste novogodišnje izdanje emisije U ritmu nedelje, videli ste i čuli gradonačelnicu doktorku Jelenu Raković-Radivojević. Ja vas pozdravljam, želim vam takođe puno zdravlja, sreće, ljubavi i novca. Ostanite uz portal Užice oglasna tabla, pozdravite naše prijatelje koji će biti sa nama i u 2023. godini, Lux Edition, koji se nalazi u Strahinjića bana 17, koji se i večeras pobrinu za moj izgled. Imate sada 50% sniženje kod njih, pa požurite i obradujte sebe. Želim vam da budete sa nama i u narednoj godini. Prijatno večer!